Marina, dobroveče. Da li smatraš da ste uspeli da dočarate taj seksi grad na srpski način? Pa jesmo na srpski način. Mislim da se ne zaluđujemo kao Njujorkom, ipak je ovaj Njujork i seksi grad. Prvo, tu su ogromni budžeti, tu su reka ljudi koje se bave ovaj, svim tim nekim, od modnih izdanja, od scene, od svih tih nekih stvari koje prosto, kad su te neke velike, neki veliki projekti u pitanju, znamo da ne možemo baš dostići te ciljeve, ali seksi grad na ovaj naš srpski način, mislim da je uspeo u smislu te neke lepe energije i da ljudi to prepoznaju i da vide da smo se mi lepo šalile, da smo se, ne znam, lepo obukle, sredile i da kao svaka neka prosječna devojka u ovom gradu koja ima, jel tako, neke drugarice koja izlazi se tako provodi. Kad smo kod tog oblačenja, ne mogu, a da ne primetim da si ti večeras nekako najprovokativnije obučena zbog te kratke haljine, duge noge, da ti nije hladno, otkud to, zašto to? Nije, možda imam cipeline zatvorene. Auf! Nisu mi rekla da oblače odele. Ja sam došla večeras, iako ja imam haljinu, oni su mi rekla da se imaju odela. I onda je ispalo, nema veze, ja sam kao zgodna sad, pošto one kažu da su se sve nešto ugojile, aha, a jedina sam ja kao zgodna, pa kao mogu haljinu. Pa se osjećaš kao najzgodnija među njima? Pa ne osjećam se najzgodnija, ja sam najnezgodnija, odmah da ti kažem. Dobro, kad se naljutiš, da. Ja sam najnezgodnija, ali u smislu tog nekog, ajde kao da ne budemo sve u delima, da neko bude u haljini, čisto da bude i sek, da ne bude samo grad. Reci mi, one su mi rekle da si ti najbolja u kuhinji. Šta to ima što one nemaju i zašto te sve tri hvale? Pa one ne kuvaju, ja jedina kuvam. Znaš, mi imamo te neke naše večeri kad dolazimo, ne znam, dolaze kod mene, kod kući, pa idemo kod Ilde, pa kod Jane, pa kod Marine. I one sve naručuju hranu, a jedine ja kuvam. Pa ne znam, ja volim da kuvam. Ja kuvam mnogo dugo, mislim da ne kažem, već od osnovne škole, ali volim da kuvam i nekako se u kuhinji najbolje snalazim. Zaista je to negde moja ljubav. Videli smo vas četiri u ovom spotu, da li ćete možda da napravite neku zajedničku pesmu? Za 20 godina će biti nastavak. Dobro. Nastavak seksi grada, bakice u seksi gradu. Ali pa ne znam, nemamo za sad, ali vidiš, nije ti loša ta ideja, ali nije se pojavila pesma, znaš, teško je da bude pesma sa četiri vokala, to je teško. Da, to je baš teško. Ali sa četiri je baš teško, tako da držat ćemo se spota, da jedna peva, da sa četiri bude pesma. Reci mi, šta se dešava sa tvojom karijerom? Nešto se pisalo kako želiš da se povučeš iz muzike, da li je to istina? Da, znaš šta, ja sam sad mama i zaista je moj najlepši period mog života, želim da provedem sa svojim detetom. Pa prosto je situacija takva da se sad niti radi, niti nešto dešava, a ja ne želim da propustim jedan trenutak sa njom. Nekako mislim da mi je to mnogo važnije nego pesma. Pesama će biti i u svakom trenutku negde možete se vratiti, jel, na scenu, ali u ovom trenutku ja ne razmišljam. Izbacit ću jednu pesmu koju sam već pre nego što ću se poroditi našla i mislila sam da je izbacim ranije, ali mislim da je sad pravi trenutak pred novu godinu da sve ljude koji mene vole i koji vole moju muziku, eto, malo obrane. Jesi možda uplašena zbog ove situacije sa koronom? Da li poštuješ sve mere? Pretpostavljam da poštuješ. Da, pa ja se vrlo slabo krećem. Ovo je, evo, večeras prvi put da sam negde onako izašla u javnost. Bila sam, eto, kod Viska na nastupu sat vremena, ali se zaista trudim zbog nje, zbog deteta, jer jednostavno odgovorna sam za sebe i za nju. Tako da, pa ne, znaš šta, ne plašim se toliko, jer prosto proći će, ali moramo se navići da živimo ovako kako živimo, sa maskama i na malo distanci, dok se ne stvori taj kolektivni imunitet. Sad, koliko će to da traje, ja ne znam, ali jednostavno, možda je i potrebna bila malo ova distanca, da malo ljudi naprave neke distance i da jednostavno malo zastanemo. Mislim da smo previše onako postali halapljivi. Je li ima neko sa javne scene od koga si se ti distancirala baš u ovom trenutku, da si iskoristila tu priliku?